Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je na predizbornom skupu Srpske napredne stranke u Smederevu da ako opozicija pobedi na izborima, on više neće biti predsednik jer više neće moći ništa da uradi za građane Srbije. Jer stvarno mislite da je moguće da ja budem predsednik, a da predsednik vlade bude neko od ovih koji su zemlju uništavali? Moguće je da oni budu predsednici vlade. Pobede li na izborima, ja ću im dati mandat, ali ja više neću da budem predsednik, jer ja više ništa ne mogu da uradim za građane Srbije posle toga. Više od 80.000 ljudi potpisalo inicijativu grupe javnih ličnosti Pro glas, čiji je cilj da podstaknu građane da izađu na izbore. Nije samo promena nepodnošljive društvene zbilje naš zadatak. Na nama je da gradimo Srbiju u kojoj će biti nemoguće da nam se takva zbilja ponovi. Sve je ovde s ovim proglasom jednostavno. Oni koji ga prihvataju i podržavaju mogu čak i da ga potpišu. Oni koji ga ne podržavaju mogu da ga kritikuju i to je sloboda i sigurno ga neće potpisati. Jedino bi za kraj rekao, najgore će biti ako u ovoj zemlji strepnja da nam ne bude gore, prevlada nadu da nam može biti bolje. Pre 4 godine bio sam ovde na ovom mestu i rekao sam, bio sam sam i rekao sam, Srbija je malo i moja zemlja. Danas sam zajedno ovde sa ovim ljudima da poručim, Srbija je naša zemlja. Ostanemo li nemi sada i dopustimo li da nas ispišu iz civilizacijskog kruga kome pripadamo, bit ćemo odgovorni za to što nismo učinili dovoljno da to zaustavimo. Zato pozivamo sve one koji se u svojim životima sreću sa raznim licima jedne te iste nepravde i bahatosti, da prevaziđemo sopstvene strahove i nepoverenja i da se udružimo u borbi za drugačiju Srbiju. Evropska komisija objavila je novi izveštaj o napretku Srbije u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. Tekst kritičkim tonom govori o dijalogu s Kosovom, slučaju Banjska, spoljnoj politici, vladavini prava, korupciji, a konačna ocena je ograničeni napredak. To je politika koju oni primenjuju već 10 godina. Ja bih je uporedila sa sličnom politikom koju je skoro i Hill, ambasador Amerike, objasnio u jednom intervjuu. Naša politika nije uspešna, ali je ispravna. I čini mi se da oni isto 10 godina upotrebljavaju tu neuspešnu politiku, nagrade nekog deteta zato što je nažvrljalo nešto na papiru, ali je to uvek super i nešto drugo bi moglo bolje. Čini mi se da ova politika pokazuje taj kolonijalni pristup koje u stvari Amerika i Evropska unija imaju prema državi Srbiji i šalje poruku da jednostavno mi kao društvo i država nismo ni sposobni za bolje i da bilo koja stvar koju mi uradimo jeste dobra i dovoljno dobra za građane ove zemlje. Srbija ne čini dovoljno na svom putu ka Evropskoj uniji i samim tim mogu da zaključim da to je nešto što, nažalost, moram da kažem, ali deluje da je Srbija postala zaglavljena država na svom putu ka Evropskoj uniji. Da smo se zaglavili tu nekom lavirintu i da, nažalost, naši donosioci odluka ne vide izlaz, a mislim da to predstavlja veliki problem jer prilike se otvaraju za nas, ali na nama će biti da li ćemo i ugrabiti te prilike. S druge strane, državni vrh s ponosom ističe da ni u jednoj oblasti nije bilo nazadovanja. Najvažnija stvar koju mogu da kažem u vezi sa ovim izveštajem je da je Evropska komisija prepoznala jasan napredak Srbije u procesu evropskih integracija i da se to vidi, odnosno da je u potpunosti evidentno iz činjenice da u izveštaju ne postoji niti jedna oblast gde je zabeleženo nazadovanje u odnosu na prošlogodišnji izveštaj. Dakle, u svim oblastima, osim 3 oblasti, je zabeležen na neki napredak. U 3 oblasti imamo stagnaciju. Vlast će uvek reći dobro je, nismo nazadovali, ali to je poslednji nivo ocene. I kad vam Evropska komisija kaže nazadovali ste, to onda znači da su praktično pristupni pregovori negde na apsolutnoj crti ispod, da tako kažem, apsolutno minusu. Vrlo lako je moguće da vi uspete u vašem planu i da
nakon ovih izbora ja ne budem bio na ovom mestu i da neko drugi bude vodio Beograd i dobro, Bože moj. Kraju krajeva, ako Beograđani žele ovako, način na koji vi funkcioniš, ja tu ne mogu ništa promeniti, ali mene sigurno promeniti nećete. I neću promeniti veru da radim dobre stvari, način na koji ih radim, da li nekad grešim, da li promašim padež, pa vi umirete od smeha, da li nekad napravim neki lapsus, napravim. Ali ako mislite da je to najvažnije, u redu, ništa. Dovedite lingvistu da vodi grad Beograd, da vam čita pripovetke, priča priče. Možda to, kako da vam kažem, možda takav čovjek treba da ga vodi. Ja očigledno nisam po vama dovoljno kompetentan, ali me promeniti nećete 100%. Makar nikad ništa nakon ovih izbora ne bio.